Današnje obraćanje ispred koalicije Pirot protiv nasilja počeo bih upoznavanjem javnosti sa nemilim događajem koji se desio juče u selu Jalbotina. Mi smo primili telefonski poziv od zabrinutih meštana nešto pre 18 sati. Direktno iz izbornog štaba otišao sam na teren jer nam je rečeno da je prebijen simpatizer opozicije meštanin sela. Reč je o Draganu Colitju, rođenom 1959. godine. Prvi razlog za ovo prebijanje je to što je javno podržao opoziciju na skupu u selu u okviru naše kampanje. Drugi je taj što je otvoreno rekao da je za promenu vlasti SNS aktivistima koji su delili pakete, što je njih isprovociralo da ga prebiju lopatama. Razmena mišljenja protekla je tako što su Draganove reči iskoristili da ga pretuku. To je možda primereno po nekom njihovom stranačkom, da kažem, poslovniku, ali nije u redu. Mi smo čoveka odveli kod lekara, u policiju, zatim vratili kući. Danas organizujemo prevoz da ode na dodatne lekarske preglede, normalno po savetu lekara. Sam Vladan Vasić je posetio kuću jednog od nasilnika par dana pre nemilnog događaja u sklopu svoje kampanje. Ja bih iskoristio priliku da pozovem sve političke aktere i učesnike kampanje da se ponašaju pristojno i dostojanstveno. Ja znam da je to kadrovima SNS-a posebno teško, ali ih pozivam da makar pokušaju.